Pevač Žera Madanovski napustio nas je u nedelju u 57. godini od slavnog umetnika mnoge sopraštiju. Kompozitor Rama Demir, veliki džev prijatelj, rekao je kako mu je teško zbog smrti prijatelja, ali da je džej zaslužio da ga isprati uz priče koje retko ko zna, a koje su karakteristične za početak njegove karijere. Rama je u Novom jutru otpevao pesmu koju su namenili džeju, ali on nije stigao da je otpeva. Rama je tu pesmu istakao da je posvetio svim dorčolcima i delijama, svima koji isprćaju džeja kao srpskog Maradonu. Lutam po svetu, s Praga na Prag, pitam se da li sam ikome drag. U koferu starom pesme su moje, na jedno sećanje tvoje. I sunce ljubavi i Dunav laže, jedino društvo noćas mi traže. Nedelje tu, kao i uvek, Dorčel te voli zauvek.